Super Boys di Pegal Studio. Ja sam Nemanja Tomić, imam 23 godine i živim u Austriji. U školi pevanja sam od novembra meseca ove godine. Već 3 godine pevam po klubovima, što znači 3 godine muzičkog iskustva. Eto, to bi bilo to ukratko o meni. Sleteži sa nebu u glavi, ma samo se noćas pojavi. Iako si najveća laž, sve više mi fališ. Sa novim se dečkom pohvali i tugu mi ovu pokvari. Iz čige me živi za kraj, za uvek odjavim. Prve dan kada nisam te sreo, ne bi sad veo, čekao da ovako sam. Dugo već u ovoj smrti ja živim, da preživim taj osmeh tvoj, što moje bol. Sve bliži sam nebu u glavi, ma samo se noćas pojavi. Iako si najveća laž, sve više mi fališ. Sa novim se dečkom pohvali i tugu mi ovu pokvari. Iz knjige me živi za kraj, za uvek odjavi. Bliži sam nebu u glavi, ma samo se noćas pojavi. Iako si najveća laž, sve više mi fališ. Sa novim se dečkom pohvali i tugu mi ovu pokvari. Iz knjige me živi za kraj, za uvek odjavi. Ma samo se noćas pojavi. Iako si najveća laž, sve više mi fališ. Hvala. Baviš se sportom, treniraš? Sportom, da se. Da, treniraš, ne. Kao da treniraš. Ponekad. Sjajno izgledaš, samouveren si. To je muzika koju voliš, jel tako? Tako je. Nastavi sa tom muzikom, bit će nešto od tebe, sigurno. Hvala. Samo nastavi tako, ali najveća fora što svi muški kad pevaju, samo Editu gledaju. Nije, nego tako da. A, pa pusti ti to, pa nemoj ti to, nije. Super si, super si, samo nastavi tako, super si. Hvala. Ja vidim da nije tako, zato što vidim da gledate gore, iznad moje glave, verovatno gore. Vidim ja. Da. Kao bolje vidim, mlađi ili stariji, noško. E, top si bio, stvarno, top. Meni delo je kao da više voliš neke onako emotivne, romantične besme, tako da si to malo pozvano. Pa, većinom sam ne našao. A sad si htio malo da budeš komercijalan, urban, onako, da. Ne, super, super, stvarno. Samo nastavi da vežbaš. Ima tu nekih prekverencija, ali sve u suštini je top. Hvala. Super. Hvala.